Pa 100 stepeni u gradu. Ajmo negde van grada. Hitno. Ovdje će izgleda biti malo i off-roada. To nije bilo po planu. Ali morat će. Ok, blagi off-road sa Hondom. Hvala ti, druže, hvala ti. Opa. Okej. Okej, uspeh će biti ako ne oborim motor ovde. Jer ova Honda ne trpi uopšte ovaj put. Opa. Ups. Ok, stigli smo. Da li je vredalo? Sad ćemo da vidimo.